Evo ovde u Etno Salašu smo Balažević i sa nama je Dubravko Bilinović, jedan od članova organizacije odbora ovog lepog festivala voća u Tavankutu. Dubravko, ja sam došao nešto malo kasnije i ustanovio sam da ne može da se kupi ni jedan kompot, ništa od ovih domaćih proizvođača. O čemu se radi? Dakle, ne znam da li to treba da nas raduje ili da nas rastuši, ali evo, ove godine su zaista ljudi razgrabili, da tako kažem, sve te, mi to zovemo, ja, sve te zimnice, prerađevine od voća, povrća. Ja se nadam da će to biti lekcija sledeće godine proizvođačima da pojačaju, što se toga tiče, pojačaju ponudu, jer vidi se da ljudi zaista cene taj njihov rad koji oni ulože u to, zaista je to i vidi se jedan brend festivala. Da, ljudi dođu ovde da uzmu nešto kvalitetno. Čak i grožđe ima malo u odnosu na prošlo. Grožđe, ove godine mislim da je to više problem zbog vremenskih neprilika, da tako kažem. Manje je grožđe, koliko sam ja informisan. Neki su uspeli sačuvati, neki baš i nisu, tako da je ove godine istina, što se grožđa tiče, znatno loša situacija, sa jabukama je obrnuto. Da, vidimo da jabuka ima ovde u izobilju, da ljudi to uzimaju. Da li možeš da kažeš nešto što se tiče, vidim da ljudi na delu hrane, odnosno da je to velika gužva, ko tamo kuva, šta se dešava? Pa, imamo zaista široku ponudu što se tiče gastronomije. Ima tu i kupusa sa ovčetinom i grava, ima i paprikaš, odnosno gulaša, dakle, i pivči paprikaš, nezaobilazan. Mislim da prosto normalno je za pretpostaviti da dobra gastronomija, domaća gastronomija privlači veliki broj ljudi. Da, i očigledno, jer parkingi su, mislim, da kažem, ulica je prepuna sa vozima i ljudi. Dobro, želimo sledeće godine da javite ovima, da donesu više kompota i zimnice. Svake godine nečeg nestane, tako da pojačavamo. Hvala lepo.